Pozdrav svima, dobrodošli u Testosteron, ja sam Ivan, ovo je Nikolas. Pre današnje teme autovloga noviteta, hteo bih da podelim jednu lepu vest sa vama, kako je meni počeo dan kada sam se probudio, kada sam video da je CEO, to je osnivač firme Rimac Automobili, Mate Rimac, na svom privatnom Facebook profilu objavio video, to je shareovo video sa našeg YouTube kanala o vožnji Rimac Grape bicikle, električne bicikle, koju ko nije gledao, eto možete da pogledate kako izgleda, ta nije test, nego neka mini prezentacija Grape bicikle. Hteo bih ja i ovom prilikom da pozdravim Matea, ako slučajno gleda, i da poručim da bi, eto, hteo bih da se u neko skorije vreme, ako je to iako moguće, da se upoznamo i što da ne, da napravimo i neki videozapis o Rimac Concept One automobilu po kome su oni poznati. Desila se sad ta neka nesrećno srećna situacija, to je slupo je poznati voditelj Richard Hammond, je slupo jedan od modela na brdskoj, ajde tako, nije trka, nego na brdskoj vožnji, na testu Rimca Concept One, bio je slupan automobil, sam da u Švajcarskoj. Jest, srećom je sve proteklo dobro, a kažem, neko, mislim da je za Rimac kompaniju taj nesrećni događaj donekle i srećan, zato što ako neko, ako uopšte postoji takav čovjek koji nije znao šta su Rimac automobili do sada, sada sigurno zna, evo i mi da spomenemo o čemu se tu radi. Ko ne zna, to je prvi električni hiperautomobil koji je ukolno možda i brži ubrzanjima od LaFerrarija, od McLarena P1. I radi se o tome što mene fascinira, ja kada sam prvi put čuo, Mate Rimac je dečko, mislim, 89. ili 88. godište, znači mojih godina, i uspeo je da iz Hrvatske, znači zemlji koja je slična našoj zemlji, iz ovakvih uslova, sa našim govornim područjem, da od same želje i ideje o nečemu, od njegove kockice, da napravi električan motor, da pobeđuje na trkama, drag trkama, i da posle toga uspe da na svetskom nivou napravi takav uspeh, znači to je ono Tesla iz Hrvatske, to iz Hrvatske, je da, ogromno. Tesla koja je sličan, znači ne može da se uporede te dve firme ni po čemu. Tesla je finansirana i iz budžeta države, Elon Musk je već imao iza sebe mnogo projekta, čovjek koji je mnogo stariji godinama, i kažem, on je najbliži Tesli u tom smislu, full electric, to je skroz električan automobil. Kažem, opet ne mogu da se porede, Concept One je više orijentisan se kao super sportski, kao super sportski, u mnogo je manje primeraka, ali kažem, iz mojim godinama, za 27-8 godina života, da napravi takav uspeh na svetskom nivou, svaka čast, u svakom smislu. To bi bilo to za Matea, sad idemo na ono na šta smo, na naš autovlog, na priču o autovlogu. U julu mesecu ima mnogo noviteta u autoindustriji. Dugo smo čekali i konačno je izašao posle nekoliko trailera novi Audi A8. Novi Audi A8. Kako mi se čini? Kako mi se čini? Jo, ne znam, sve stvarno, pričali smo i o tome u nekom prethodnom autovlogu, nije ni bitno, kada smo te neke konkurente opšteno poredili Mercedes S klasu, sedmicu, A8-icu. Koliko se očekuje A8-ica, pogotovo što je bila na testu, što smo vozili i vozili se u aktuelnoj Mercedes S klasi, nismo bila i na testu, na testu je bila i aktuelna A8-ica, ti si imao prilike da je voziš i rekao si mi da je oduševio si se tim autom. I sada kada čujemo te komentare od ovih najpoznatijih novinara koji su prvi imali utiske sedenja i poglede na taj auto, da je mnogo veliki skok u odnosu na prethodnu, koja je impresivan auto u svakom smislu, onda je to stvarno nešto značajno. I ono što smo pričali takođe, ispostavilo se opet kao tačno, da automobil u samoj klasi automobila, onaj koji poslednji izađe kao najnoviji, nebitno da li je to Audi, Mercedes ili BMW, oni su tri najljuća protivnika, ali kažem, nebitno koji od njih tri izađe,
izađe kao poslednji, obično, nepisano pravilo... U 90% slučajeva ispadne da je on najbolji. Nekako on pokupi možda neke najbolje ideje, a neke stvari koje su možda konkurencija pogrešila, on to izbaci, naravno ubaci sve svoje, što je hteo da ubaci. Tako, kao i firma. Mnogi bi možda i rekli, u mnogim slučajima se dešava kao to neko kopiranje, u stvari tu nema ničeg lošeg, nekih dobrih sistema, to je što kažeš, pokupi najbolje stvari od konkurencije, a neke loše izbaci. To se desilo, pričat ćemo opet u nastavku snimka, na primjer glavna stvar šta je Audi, ajde da ga kažem, pokupio od Mercedesa, po znacima navoda naravno, jeste taj, kod Mercedesa to se to zove Magic Body Control, kada se oslanjanje automobila i svaki točak zasebno uz pomoć radara, radar snima put, oslanjanje se menja, modifikuje, priprema se za rupe ili za neko neravninu, kako bi se u karoseriji, to je su samo interijeru, što manje osetili, znači automobil se bukvalno kreće jednom glatkom linijom dok se ona suspenzija menja, to je točkovi se namještaju tako prilagođavaju se, rade amortizere i celo vešanje dok je kako ti, kako tebi izgleda da krenemo prvo od eksterijera, znači spoljašnjost nove Audi A8-ca? Pa dizajn mi je baš onako, baš me onako oduševio, ali ništa nisam ni očekivao nešto manje od Audi, jer poslednje vreme i što se eksterijera i interijera tiče, pričali smo i o recimo A4-ci, ali nećemo sad o tome, baš mi je onako impresivna prava reč. Što se tiče prednje maske, onaj prednji grill veliki, vidjet ćete na slikama i snimcima, nama se to lično sviđa, onako mi deluje diskretno, čiste linije, horizontalne, sa strane, iz profila mi se, tu mi se čini mi se nekako najviše sviđa. Tako neki... uređene s profila, da objasnimo malo, da. Vidjet će naravno i na slikama da je automobil je napravljen, to jest dizajn automobila je više da skoro da podsjeća na neku liniju kupea, da. Liniju kupea, ima nekog velikog kupea, a opet sa druge strane, iako je ta linija kupea, kažu da pozadi ima 2-3 cm više prostora za glavu, znači za putnike pozadnje, da je udobnija voza. Što je puno, s obzirom da je kod naravno prethodne u svake A8-ice pozadnje izuzetno prostrano. Da. Što se tiče te bočne linije, mislim da je to stvarno izgleda izuzetno i moćno, a opet nekako i elegantno. Pozadi je interesantno to što su sada, mislim, ceo automobil išli su više, kako ja mogu da primetim, dizajn na te horizontalne linije kako bi automobil izgledao i šire i niže, mislim, moćnije naravno, tako da je pozadi opet korišćen taj isti dizajn language, ako tako mogu da kažem, da su spojene zadnje štopke automobila, spojene su jednim LED osvetljenjem između, znači još dobija na tom, kažem, opet horizontalno. Nešto slično kao što je aktualna Porsche Panamera i nekad što su Porsche imao spojene štop svetla od jedne do druge strane spojene jednom, da kažemo, trakom. Dakle, napred, prednja svetla, inovacije, to tehničke inovacije, to što su sada full LED osvetljenje plus, znači imali smo u prethodnom modelu, su isto imali full LED osvetljenje, samo što je sada plus dodato i lasersko osvetljenje, znači kombinacija svega toga i mislim da je sada put besprekorno osvetljen u svakom smislu. Da, i oni se naravno prilagođavaju drugim učesnicima u saobraćaju da ne bi... Kada vam ide neko susret, puštaju se svetlo sam. Prilagode bukvalno njemu, da ga u nijednom trenutku ne zaslepe i onima koji su ispred... I kod BMW-a, BMW je prvo uveo, mislim da je BMW prvi uveo to lasersko osvetljenje i da je tad snop svetla mnogo jači kao snop sam i bukvalno se... I može bolje da se kontroliše tačno... Tačan snop svetla. Šta su još inovacije? Inovacije napred su to da, ja mislim da je prvi u toj klasi automobila koji ima retrovizore na samim vratima. To je mnogo dobro napravljeno kod A4-ke, isto najnovije A4-ke, imali ste priliku da gledate test na kanalu, napravljeno da je zbog tog filka vetra, znači još bolje. Da, mnogo se bolje aerodinamički isprovodi vazduh. Kada je odvojen fizički retrovizor od A stuba, znači kada nije konkretno vezan za A stub, već je na samim vratima, to je isto kod Audi A8 u eksterijeru. C stub zadnji je dosta tanji, tako da mislim da će biti mnogo pregledniji. I elegantno izgleda i pregledno je, s obzirom da je to toliki auto, mislim da je ono pogled u pozadi uopšte nije
čak možda mnogo preglednije nego ovi savremeni hatchbackovi koje smo imali, ono, i felne su standard 19-tice, opciono ima 21 inč felni. Bitno je da napomenemo da je sada u A8-ici Audi uveo upravljanje na sva četiri točka, znači i po zadnji točkovi. To je već postao standard sad novih automobila, čak i u jeftinim nekim automobilima Laguna, ja mislim u tim nekim nižim segmentima automobila to prvo izbacila, znači postoji upravljanje na kako na prednjim tako i na zadnjim točkovima, s tim što naravno na zadnjim je dosta blaži ugao upravljanja, prednji su dominantni naravno, a koji sad samo pomažu da skrenete lakše pri manjim brzinama, oni se okreću u suprotnom smeru. Radi, kako bi se taj radius okretanja automobila bio što manji. Znači, prosto rečeno einšlag, da je bolji zaokret sa autom. Da. Lakše parkiranje, lakše manevrisanje, zato što je to ipak veliki auto preko 5 metara. A pri većim brzinama se zadnji točkovi, znači u istom smeru kao točkovi okreću, tako da dobijete veću stabilnost automobila. Sada je Airmatic, to je oslanjanje, vazdušno oslanjanje kod Audi je standard, to treba da se pomene, i napravili su dosta dobrih tih nekih inovacija, kao što su pomenuli na početku, kao što je Magic Body Control, tako isto dozvoljava to oslanjanje vazdušno da može, to je viđeno već kod nekih automobila, samo što je Audi sad to doveo na neki još viši nivo, znači kao što imate kod Mercedes S-klase kupe od tih skupnih automobila, pa kada vozite u krivini da se ne bi karoserija naginjala, jedan deo se izdiže kako bi došla karoserija na nivo. Sad možeš ti da kažeš kako je to sad kod Audi, ono, pri kočenju i pri ubrzanju. Kod Audi, Audi se sad potrudio da i pri kočenju, pri ubrzanju, normalno pri ubrzanju auto se blago podiže, pri kočenju blago se pobada, da i pri kočenju, pri ubrzanju auto ostane i dalje u toj horizontalnoj liniji i da nema tog pobadanje karoserije. Ni napred nazad, kao što je ovo bilo u krivinama levo-desno. Šta je još interesantno za bočni, za kada u slučaju on detektuje kada vam sa strane, znači bočni udar prilazi automobil, i u slučaju da kompjuter, to je senzori, prepoznaju da će možda doći do nekog udesa, automobil se blago izdiže sa strane, sa te strane sa koje vam nailazi automobil, kako bi zaštitio putnika, da se putnik nađe na što većoj poziciji sedenja, kako bi taj i auto se bukvalno optimalno pripremi za taj udar, da to bolje podnese i da što bolje zaštiti putnike. Sve su to sa neke strane, ja kad ovako razmišljam, elektronske stvari, u stvari sve to dozvoljava to vazdušno oslanjenje, samo je još jedan kompjuter elektronike ubačen tu koji sve to može da kontroliše nezavisno, da podiše spušta. Od motorizacije, mislim, da bi trebali da napomenemo šta ima. Od benzinskih motora ugrađuju sada novi 3.0 V6 TFSI, znači turbo benzinac. Još od benzinaca tu je motor koji se ugrađuje u Bentley-e, to je double, da, i ranije isto u drugim Bentley-ima, to je double V12 biturbo motor, 6000 kubika, još nisu objavili, mislim, koliko je tačna konjaža tog motora, jer ima u raznim varijantama. Od dizelskih motora to su 3.0 V6 turbo dizel i TDI, koji je naravno sad još malo jači i još naravno savremeni, i 4.0 V8 turbo dizel, koji se inače sad ugrađuje u novu Porsche Panameru. Mislim da tamo ima oko 430 konja, mislim da će to niko imati slično, sigurno će slično. Oko 400 konja, zavisi koju varijantu, koje mapiranje motora izaberu, a verovatno će posle da se proširi paleta motora, verovatno neki V8 biturbo benzinac i još neki sigurno, ali mislim da je ovo, kada vidiš taj 3.0 TFSI turbo benzinac od 3000 kubika, mislim da će to biti možda i jedan od najfavorizovanih verzija. Možda neće biti, da, dizel, jer mislim da u tom treba da napomenemo da su sada uveli to da kao da ima svaki model i u stvari na neki način hibrid, svaki kao standardni. Svaka motorizacija ima uz sebe neki mali elektromotor koji je, znači, kao nazovimo hibrid, znači automobil je kao hibrid, zato što ima tih nekih po 30-40 sekundi kada vam najviše
najviše treba, on se uključuje kao neko dodatno pojačanje i kao malo za kada se najviše troši goriva pri tom ubrzanju, tada pomaže i ta električna energija. Da, tada pomaže i smanjuje i na nekom održavanju te konstantne brzine on isto pomaže, onda smanjuje tu maksimalno tu potrošnju i efikasnost tog motora. A i postoji taj klasičan hibrid e-tron. Koji uz klasičan motor dobijate taj e-tron koji je, to je klasičan hibrid. To ovi svi modeli ne mogu da se nazovu hibrid. I mislim da će, nisam siguran 100%, ali mislim da će ugraditi taj 3.0 TFSI plus elektromotor. Plus elektromotor, tako je. Sad bi prešao malo na interijer auta, mislim da tu ima dosta... To je stvarno vredno pažnje. Mnogo vredno pažnje, interijer je nešto što je sada u Audiju, mnogi, kažem i ti svetski novinari što smo imali prilike da gledamo, su oduševljeni, kažu da je jedan ceo stepen više u odnosu na prethodnika, kažem, imao sam prilike da vozim prethodni model i kada mi gledamo, kada upoređujem slike, najbolje kako možete da vidite koliko je dobar interijer A8-ice jeste to da vidite prvo sliku najnovije A8-ice, pa onda da se vratite na bilo koji model iz te klase automobila i vidjet ćete koliko je A8 high tech, koliko je u svemu, čini mi se, bolje. Pa da, naslov jednog videa je bio da li sada, kao pitanje, da li sada Mercedes S-klasa izgleda zastarelo, zastarelo pored nove A8-ice. Mislim da izgleda sigurno zastarelo. Prvo pomenuo bi taj dizajn volana, je odličan unutar, stvarno napravljeno. Glavno što ističu to je da je sada nema, znači MMI onog scrolla, izbačen je taj sistem. Onaj koji je sličan da ljudi znaju o čemu se radi, kao što je u BMW-u bio iDrive, znači imate kao kružnu palicu kojom upravljate kroz meni, koji na neki način ispada kao neki miš. Jeste, sad je sve na touch. To je ukinuto, u pitanju su dva touch screen ekrana, jedan je za funkcionisanje sve kroz ceo meni automobila, drugi koji je nešto niže je više fokusiran na klimu uređaje, na grejanje sedišta, na masažu, na više te, da kažemo, interijeru stvari automobila. Sve je to prekriveno nekim, taj gornji ekran je ono, ceo je prekriven tim nekim crnim staklom, kao nešto između piano, one plastike, drveta, piano black, znači tako neko izgleda fantastično. Da pomenemo da skriveni. Da, zatvori ventilacije su skriveni, nešto kao što je viđeno kod Volkswagen Phaetona ili kod Jaguara. Znači to je skriveno, na jednom malom touchpadu imate da pritisnete, mislim da je to zamjerka kako sam ja mogu da vidim. Mislim da to nije imalo potrebe da se to komplikuje toliko, ali opet sa druge strane, nekad razmislim da bi pored sve ono high-tech tu bila ovakva. Neka manuelna ručica, onda bi toliko to odudaralo da su morali to da urade. Jeste. Napravljen je ceo stvarno dosta dobro. Vrata su isto, otvaraju se na klik, znači nema klasične bravice, izgleda kao da je klasična bravica, ali samo je klik da se otvore vrata. Stvarno, naravno, ovaj Audi je virtual kokpit je ispred volana, tu nisu imali šta, mislim to smo znali. Znači, bukvalno ima tri displeje, jedan ispred, jedan ovaj glavni 12 inča i ovaj koji upravlja klimom, sedištima i svim ostalim. To je ono što smo pričali sad kada pređem pozadi, kada razmišljam kako to izgleda, kako Audi izgleda pozadi. U long verziji je centralni greben produžen, znači fizički se razdvajaju zadnje klupa, to jest imate dva zasebna sedišta, deo na grebenu se nalazi i tablet, bukvalno tablet ekran, pomoću koga putnici pozadi mogu da regulišu klimu, masažu i sve ostalo. To je jedna od boljih stvari koja je uzeta iz BMW serije 7, znači da taj tablet može bukvalno da se izvadi i da onda koristite tablet za sve, preko tableta se i reguliše osvetljenje, što je mnogo interesantno napravljeno. U samom plafonu je napravljeno dva dela po 7 za jednog i za drugog putnika. Napravljene su 7 LED osvetljenja koji tačno šalju snop svetla gde god vi želite za čitanje. Vrlo lagano se time kontroliše pomoću tog tableta, znači samo potezom prsta možete da regulišete gde će snop svetla da ide, što je dosta interesantno. A eto, još jedan primer šta je, na primer Audi, kao što smo pričali na početku, jedan primer šta je dobro iskoristio, a šta je loše, što je, na primer, viđeno kod BMW-a i mi smo komentarisali međusobno da to nije neko najbolje rješenje, a to je onaj ključ kod BMW-a koji ima na sebi touchpad, da tako nazovemo, za parkiranje automobila u nekim užim prostorima kada možete da izađete iz auta i da parkirate automobil. To rješenje je okej, donekli možda ima primjenu,
ali je samo kako je izrađeno je loše, da pored mobilnog telefona koji svaki modern čovjek nosi, mislim svako danas nosi telefon, vi da trebate sa sobom da nosite ključ automobila koji je veći od mobilnog telefona, deblji, kabasti, da to rešenje... I taj ekran na tom ključu nije toliko dobar kao kod telefona, ne reaguje toliko brzo, previše je veliki taj ključ. Da, to sam htio da kažem, Audi je video to kao dobru zamisao, ali je napravio još savršenije, znači napravio aplikaciju, Audi aplikaciju, koju možete da instalirate u svom telefonu i da istu tu zamisao koju je BMW odradio preko ključa, znači da parkirate automobil u neki prostor, a da vi niste u njemu, to možete kod Audi da uradite preko aplikacije, što je po meni mnogo daleko bolje rešenje nego ključ koji je kabast. I preko svog telefona. Još jedna stvar, zaboravili smo, BMW je uveo onaj senzor na okretanje recimo prsta ili ruke za pojačavanje. Evo na primjer Audi jednostavno ne reaguje na to i smatra verovatno da to nije dobra stvar, što ja lično mislim, jer lakše vam je da okrenete klik ili na volanu, samo jedan scroll pokret prstom je dovoljan, nego da obrćete nekoliko sekundi da bi se recimo pojačao ili smanjio ton, ili ne znam, ovako kad se odmahne, da javiš se na telefon ili kako, mislim da to neće da zaživi. Ili čak da evo kao mi što pričamo, neko istučeno priča. Rukom ovako, da, ovo i sad promeni se nešto. Mislim da to nije toliko poželjno. Evo, dobro je, ti si me pitao baš za ove ekrane, komentarisali smo kada smo gledali kako je to kada je sve prebačeno od komandi da bude na touch screen ekranu, mislim, to jest na ekranu osetljivim na dodir. Mnogi mislim da imaju averziju prema tome da to nije nešto kako valja. Ja kažem, ja sam imao isto takvo mišljenje o tome dok nisam vozio Teslu, Model S. Tu sam video koliko je to u stvari mnogo jednostavnije. Znači, kada je... Podseća na nekada ono telefoni, nekada ono kad su imali ekran i dugmiće i posle kad su prešli da budu potpuno touchscreen. Mnogo jednostavnije kada je dobro urađeno. Kažem, kod Tesla je to slučaj da je dobro urađeno. Znači, stvarno, taj touchscreen je baš ono senzitiv, tako kada pomerite prst odmah se dešava to, na primjer, otvaranje onog panorame krova, tom brzinom kako vi otvarate rukom, tako se otvara krov, mnogo je to dobro rešeno. Mislim da je Audi koji ima stručan tim za tu elektroniku, možda čak napravio i bolje rešenje sa ova dva ekrana, i to ne sumnjam uopšte da je to dobro. Možda da odvoji ovo da bude infotainment sistem, a ovde za onako neke standardne stvari da on tu stoji, uvek klima i sve ono što vam je potrebno za... I ne sumnjam uopšte da je to dobro i kvalitetno napravljeno. Plus što kažu da u Audiju da su ti ekrani, da imaju onaj feedback, povratnu informaciju, znači da kada kliknete nešto i kada to oseti, to jest kada se ta funkcija, on zavibrira malo ispod prsta i čuje se zvuk, tako da sigurni ste u to da ste nešto kliknuli. Da, i imate osjećaj da ste stvarno kliknuli i to nekako daje taj osjećaj kao da je fizički, a u stvari je sve promenljivo. A opet kažem, čak i bez toga, u Tesli toga nema na ekranu, ali čak i bez toga mnogo je jednostavnije na samom ekranu nego ovako neki klasični dugmić. Mislim da je to otprilike sve o novoj Audi. Ako smo nešto zaboravili, ne zamerite, jer mnogo stvari se priča sat vremena bez prestanka, toliko tehnologije tu ima i novih stvari. Nadam se na tržištu u prodaji Audi A8 kreće negde od septembra meseca kod nas u Srbiji ili u nekim našim okolnim zemljama, ne znam kada će stići, nadam se da će biti isto tako septembar, oktobar. Voleo bih iskreno, potrudit ću se da dođemo do automobila što je pre moguće, baš same vožnje, mene interesuje, a i da vama prenesemo kako je u odnosu na stariji model koji ste imali priliku da gledate test, i u odnosu na S-klasu koja je ovaj aktualna, sad imamo i restyling S-klase, ali ovaj test koji je bio je valno ono aktualno S-klasu. To je to od prilike. To bi bilo to, ne zaboravite da lajkujete, šerujete video, obavezno subscribeujte kanal i kažem, ako ste novi, pogledajte prethodne videe, mislim da će vam se svideti materijal. To bi bilo to, uživajte i vidimo se u sledećem videu. Pozdrav!